Mislio sam da ćutim i da slušate ovu tišinu pirotsku, ali me povuklo sve ovo, sva ova atmosfera. Evo i to nisam skoro rekao, ove zgrade Dragševa. Tu je bilo nekad naše korzo. Kako je bilo dobro da se to malo sredi, da se okreči. Taj centar bi izgledao mnogo lepše, ali ajde, to sad nije problem. Ja mislim da samo apoteka radi i ništa više. Evo i to dosta govorim.